Starac Porfirije, rad menja i dušu i telo. Starac mi je o mojim problemima rekao, da si mi svevremeno telefonirao, ti problemi sada ne bi postojali. Ti si telesno umoran, ali nemoj se plašiti rada. Blagodareći radu, sve se menja, i duša i telo. Ne napuštaj molitvu. U prostodušnosti i bez žurbe, ali usredno, moli se Bogu za sve. Molitvom ćeš više koristiti bližnjima nego svojim rečima. Ako te nešto upitaju, smireno odgovori. Moje mišljenje je takvo, ali vi postupite onako kako smatrate da bi trebalo. Ako ne možeš da se baviš jednim poslom, prihvati se drugog. Otac Porfir je hteo da kod nas deluje, da tako kažemo, efekat drugog posla. Kada ništa ne možemo da učinimo na jednom mestu, trebalo bi da pređemo na drugo. Najvažnije je da uvek nešto radimo, da ne besposličimo. Ako ne možeš da se baviš jednim poslom, prihvati se drugog, govorio je starac. Zalih energije koju nisi ovdje potrošio, pokrenut će te na drugo mesto. Treba da se baviš i fizičkim poslom. Jednom je starac Porfirije došao na moje imanje i u vrtu i povrtnjaku video je sistem za navodnjavanje koji je bio tamo postavljen. Zatražio od mene pomoć da sličan sistem navodnjavanja postavimo i njegovoj isposnici i Sihastirionu. Pronašao sam majstora koji je pristao da završi ovaj posao i pritom sam ga upozorio da ću ja sam platiti sve troškove. Kada sam o tom ispričao cu Porfiriju, on mi je odgovorio: ne, gospodine Dimitrije, ja hoću da ti sam dođeš da radiš. Da bi predahnuo od svog glavnog posla, u slobodno vrijeme treba da se baviš fizičkim poslom. Otac Porfirije je mnogo voleo prirodu i brinuo se o njoj. Niko ne bi trebalo da lenčari. Otac Porfir je uvek govorio o tome da treba raditi, posebno kada je reč o mladima. On nije mogao da se pomiri da neko živi praznim, rasejanim životom, ravnodušnim prema svemu. Starac je hteo da oko sebe vidi trudoljubive, stvaralačke prirode. Želeo da ljudi ne budu pasivni i da koriste ruke, noge i glave koje im je podario Bog. Da ne budu pospani i tromi. Starac ni pod kakvim izgovorom nije prihvatao lenjost i nemar. Ljubav. Povest o Mariji, Dimitriju i Georgiju. Evo kakvu nam je povest ispripovedao starac Porfirije. Dimitrije i Marija bili su brat i sestra. Dimitrije imao prijatelja Georgija, koji je bio lekar i često im je dolazio u goste. Marija jednom prilikom otkrila bratu svoju tajnu. Ona je bila ludo zaljubljena u Georgije. Patila je svaki put kada bi ga vidjela. Preznojavala se, osjećala je bol u srcu, tresle su joj se ruke i noge. Međutim, Georgijeva porodica bila je bogatija od Marijanine i Dimitrijeve porodice. Oni nikada ne bi prihvatili da snaha u njihovom domu bude neka siromašna devojka. Zbog toga je Marija zamolila brata da više ne poziva Georgija u njihov dom, jer nije želela da uzaludno pati. Od tog vremena Dimitrije je pod raznim izgovorima prestao da poziva Georgija u njihov dom. Prijatelji su počeli da se sastaju u vrtu. Jednom prilikom je Marija došla kod mene u hram. Otkrila mi je svoje srce, govoreći o svojoj nesreći. Savjetovao sam joj da se usredno moli, posebno tokom noći, neposredno pred svitanje, ispruživši ruke prema Bogu, moleći ga da se izvrši njegova volja. Devojka je poslušala moj savjet. Georgij je jednom prilikom prekorno rekao Dimitriju da je promijenio svoj odnos prema njemu, da je počeo da ga izbjegava i da ga više ne poziva u goste. Upitao ga je zašto. Dimitrij mu je tada ispričao o ljubavi i patnji svoje sestre. Kada je saslušao njegove riječi, nije mogao da suzdrži suze,
i rekao mu je da i on pati. On je također mnogo voleo Mariju. Svakoga jutra kada se probudi, pred njegovim očima pojavi se njen lik. Bilo je to upravo ono vreme kada se devojka, poslušavši moj savet, molila. Na taj način su se usled plamene molitve otkrila skrivena osjećanja dvoje prekrasnih mladih ljudi. U početku su se Georgijevi roditelji protivili njegovoj ženitbi sa Marijom, ali su na kraju popustili i oni su se venčali. Da li je uzajamna privlačnost muškarca i žene dobra ili loša? Jednom sam pitao starca: starče, da li je duševno-telesna privlačnost koja se pojavi između muškarca i žene demonskog porekla? Ponekad jeste, a ponekad nije, odgovorio mi on. Sve zavisi od okolnosti. Tokom našeg sledećeg razgovora vratio sam se na ovo svoje pitanje i otac Porfiri mi je tom prilikom iscrpnije odgovorio. Ti znaš, rekao je on, da takozvani srećni brakovi uistinu postoje. Da bi brak bio srećan, od supružnika se zahteva očuvanje jednog uslova. Oni moraju zadobiti duhovno bogatstvo, ljubeći Hrista i poštujući njegove zapovesti. Oni će tada uistinu zavoleti jedno drugo i bit će srećni. U protivnom slučaju, bit će duhovno siromašni i nikome neće moći da poklone ljubav. Biće otvoreni za satanske napade koji će ih učiniti nesrećnima. Prilikom jednog našeg susreta, starac mi je veoma jednostavno i očigledno odgovorio na moju nedoumicu. Starče, rekao sam, ja sam čuo da je problem nezadovoljenih čulnih i emotivnih želja između dva pola nerazrešiv i da ga rešava samo grob. Starac je bez oklevanja uznegodovao. Ne, nemoj to nazivati problemom. Tako mora da bude. Starac je rukom načinio pokret kojim oponaša prizemljenje aviona. Ovaj gest koji je pokazao starac Porfirije bio je direktno suprotan romantičnim opisima vatrene ljubavi koja počinje od nebeskih visina, ali zatim postepeno gubi visinu i okončava se prinudnim sletanjem. Prema starčim rečima, problemi uzajamnih odnosa supružnika neposredno su povezani s duhovnim bogatstvom, čije ih prisustvo ili odsustvo odvlači ili gore ili dole. Hristos i od divljaka načini čoveka. Jednoga dana, pričao je starac, kod mene je došao neki čovek i upitao me: da li prihvataš teoriju toga i toga, ne sećam se imena, o naslađivanju ljudskim zadovoljstvima i ljubavi? Ja sam mu odgovorio: sada ću ti pokazati kakvih se ubeđenja ja pridržavam. Otvori Minej za jun i pronađi službu Svetom Metodiju. Tamo u kanonu pronaći ćeš reči o tome kako je Hristos promenio strasti u bestrašće. Pročitao sam odgovarajuće mesto iz Mineja i sve mu objasnio. Od mene je otišao potpuno zadovoljan. Ti također pročitaj kod kuće ovaj kanon, a onda mi telefoniraj. Našao sam odlomak iz kanona. Obuzdavši rasplamsane strasti, ljubavlju prema uzdržanju preobrazio si svoju plot, oče, i ustremio se ka krajnjem bestrašću. Hristos ne iskorenjuje iz čoveka ono što je on u njega usadio. On međutim postupa kao dobri gradinar koji kalemi drvo i od divlje ga pretvara u pitomo. On osvećuje ono što je posejano i čini da se ono ponovo ustremi ka njemu. Primjeri za to su prepodobna Marija Egipćanka, prepodobni Mojsej Murin i mnogi drugi. Osjetljivost. Ti si veoma osjetljiv i ne podnosiš nikakve uvrede. Tvoj jedini nedostatak, rekao mi otac Porfirije, jeste to što si veoma osjetljiv i ne podnosiš nikakve uvrede.
Ti si ovakvu osjetljivost nasledio od tvog oca i u tome nema nikakve tvoje krivice. Međutim, preterana osjetljivost nije dobra. Iako za tvoju okolinu, za one koji je koriste za svoje često krajnje niske ciljeve, ona vrlo povoljna. Dovoljno te podsjetim da je preterana osjetljivost prvi uzrok svih bolesti. Zbog toga se potrudi da se izbaviš od nje ili da je bar na neki način ograničiš. U protivnom, naškodit ćeš i samome sebi i svoje porodici koja će nezasluženo patiti. Što se tiče uvreda, njima se niko ne raduje. Utoliko pre im se ne raduješ ti sa svojom gordošću. Ti bih hteo da, kao što ti nikoga ne vređaš, ni tebe niko ne vređe. Svi smo mi žrtve uvreda, koje su sa svih strana uperene na nas. Kada kažemo uvreda, na šta mislimo? Trebalo bi da si ti, više nego ja, upoznat sa moralnim padom i odsustvom autoriteta u savremenom društvu. Čedo moje, zar se može nešto učiniti s tim ljudima? Da li se situacija može staviti pod kontrolu? Naravno da ne može. Bilo bi ispravno i pravedno da čovjek nikoga ne vređa i da ga niko ne vređe. To je veoma komplikovano. Međutim, ne možemo reći da je nedostižno. Upravo ka tome i teži crkva Hristova. Događaju se pak i slučajevi dopuštenja, kada Bog ispituje našu veru i našu nepokolebivost. I znaš li, dete moje, zbog čega? Zbog toga što mi teorijski sve znamo. Svi mi teorijski dobro učimo, svi smo mi odlikaši. U praksi, međutim, doživljavamo neuspeh. I vrlo je malo ljudi koji shvate samu suštinu. Ti me sada pitaš, a da li ti sam teoriju sprovodiš u praksu? Šta da ti na to odgovori? Čitavog života borim se za to, da sledim volju Božiju. Koliko sam u tome uspeo, ne znam. Samo Bog zna. Već sam ti govorio, mi se samo milošću Božijom spasavamo. I šta, ti još uvijek misliš da te ja ne volim? Iz knjige Hristova lepota spasit će svet. Rešenik svetog starca Porfirija.